Braćo moja, šta ako vam kažem da se ispred mene nalazi recept za pravljenje letećeg broda ili čamca u Minecraftu? Da li biste mi povjerovali? E pa, ostanite do kraja ovog videa da saznate. A sad, odmah lajkujte video, idemo na ovom klipu ni manje, a ni više od 5 lajkova. Jel to pošteno ti, brate moj? Ti legendo, lajkuj video, lupi subscribe. Znači, obavezno, kogod nije lupio subscribe, odmah to nek uradi. I logično, buraz moj, upali to zvonce. Uglavnom, ljudi moji, ovaj epizoda ima da bude, znači, jako, jako zanimljiva. Hoće životam ti kažem, pa kad ti Šone, brat, nešto kaže, to mora da bude tako. Šta ti, bolan, otvaraš, zatvaraš vrata, hoćeš ući ili izaći, pa ovaj čovjek nije normalan. Vi budali, vi budali, o, šopin zatvor. Ma ja, pa ovaj mene troluje. Uglavnom, nebitno sad to. Ispred mene, kao što rekoh, nalazi se, znači, recept za pravljenje letećeg broda ili čamca u Minecraftu, kako god, nije ni bitno. Ali vas sad interesuje, Šone, brate moj, šta se nalazi ovdje u čestovima? E pa, nalazi se stvari koje su mi potrebne, kao što vidite, znači treba mi drvo i treba mi elajtra, znači sve ono pravi se faktički kao klasični brodić, ali samo što se doda ovdje jedna elajtra. E sad, zašto će mi ovoliko ovaj čestova i svega, vidjet ste sve u nastavku ovog videa, a meni prvo što treba, treba mi drvo, burazmo, i treba mi normalno, šta mi još treba, treba mi irona. Zašto irona? E pa vidjet ćete malo kasnije. Evo, drvo je ovdje, joj, zaboravam još nešto reći, znači treba mi dosta blokova, buraz moj, treba mi dosta blokova, znači ne ste vjerovat zašto će mi to, ali samo polako. Prvo da što nadim, brat, sve skupi što mi treba, pa ćemo onda logično da letimo sa onim brodom, tačni, napravit ćemo ga, pa ćemo onda da letimo. Znači, halo, ja kad sam vidio da ovo radi, pa ja sam prosto bio oduševljen. Crafting table je napravljen, njeg ću da ponesem sa sobom. U stvar neću, moram da napravim, čovječe, pickax prvo, znači moram da napravim pickax, normalno prvo drveni, pa onda ćemo da uzmemo odavde malo kamena kako bismo napravili kameni pickax, i onda ovako napravimo ovaj kameni pickax brzinski. Znači, jeste vidjeli brzine? Pa što nadim, brat, je prebrz danas, ozbiljno ti kažem. E sad, mogu vam postaviti neko pitanje, a to je kako se zove ovaj ovdje blok? E, jako jednostavno pitanje, tako da očekujem i onaj ko nije igru Minecraft da odgovori. Znači, ovaj ovdje, ne ovaj cobblestone, nego ovaj ovdje blok, znači vidjeli ste i sami. Ajmo dalje. E, pa ja sam budala, čekaj ba, čovječe. Pa čekaj, pa čovječe, možda ima u kući, bježi ovčice, bježi, bola, nemoj mi smetat, možda ima u kući nekoj irona, ili možda, ne znam, nisam siguran, nisam, treba malo više irona, do duše ne treba mi, treba mi taman da mi napravi jednu kofu. A zašto kofu? Pa kako bi uzeo vode. A zašto vodu? E pa to jeste isto, tako da vidite malo kasnije. Sad, ja sam ovdje vidio neku kao pećinu, neku rupu, samo ne znam gdje se ona nalazila, braćo. Evo je ovdje, to bože, znači ovo mi odmah u startu olakšava. Zašto? E pa evo vidite zašto. Znači odmah što radim, brat, nađi irona, što je prebrutalna stvar. Uzet ću sav ovaj ovdje iron, to je to. E sad treba mi malo normalno logi, pa logično, brate moj, treba mi uglja kako bi ispekao ovaj iron. Ali normalno treba mi i kamena. Zašto kamena? Pa logično, kako bi napravio pjesnicu i kako bi mogao u pjesnicu da stavim ovaj ugalj, da ispečem ovo sve. I ja stvarno ne znam šta je meni danas. Ja sam počeo previše da komplikujem. Ja nešto kontam da će ovo meni biti dovoljno blokova. Mada, u stvar neće. Ovo će mi samo biti dovoljno za pjesnice. Moram da uzmem još kamena kako bi... Neću vam ništa govoriti. Znači, ništa vam više ne govorim. Gledajte video i uživajte, bratine moje. Jeste lajkovali? Niste lajkovali, majke. Pa lajkuj, brat moj, lajkuj, brat moj, odmah i sad. Da li je ovo men dovoljno blokova? Ja sad kontam da jest. Znači, ajde, uzeti ćemo ovako još malo. Ende, ajmo nazad. Evo ga problem, buraz moj. Sad taman ovo blokova što sam iskopao moram da iskoristim kako bi se vratio gore. Šta je tu je? Znači, šta je tu je? Ako zafali blokova, uzeti ćemo. Znači, ima travi koliko hoćeš, buraz moj. Što je najvažnije, crafting table, gdje sam njega ostavio? Ja mislim da je on ovamo. Pa normalno da je ovamo, nije ga niko uzeo i pomjerio Šone ko jedan. Ljudi, balan, jedva čekam, znači toliko smo blizu da ovo sve realizujemo. Znači, ništa, svi ne skirajte, inače ocijenite ovo selo dole u komentarima od 1 do 10, znači ne malo je reći da mi se selo sviđa. Ajmo sad ovako, znači pravimo normalno pesnicu, lagano uzmemo pesnicu, postavljamo tu, stavljamo ugalj, stavljam iron i sad bi već mogao da počnem da pravim ove brodiće, razumiješ. Prvo ću da uzmem ove sve
materijale kako mi je bilo normalno lakše. Znači ja mislim da se ukupno ima 8 čestova, to jeste 8 brodova. Tako da ono što je najvažnije, nećem se puno ovdje u inventoriju, razumiješ, kupljati stvari. Ajmo ovako, braćo moja, lagano. Opala, i joj, pa nije meni dobra računca. U stvari, dobra je meni računca, nek sam ja imao još drveta kod sebe, to je fazon. Gledajte ovih letećih brodića kako izgledaju. Znači izgledaju faktički koliko obični brodić, samo što imaju ovdje kao krila sa strane. Znači pogledajte ovo, joj. Hajde, jel se ovo ispeklo? Jest, već je blizu da se znači ovo sve ispeče. Čekaj, ostalo mi još dva brodića da napravim. Eto ga, braćo, moje brodiće sam ovdje napravio, ali isto tako napravio sam i jedan običan brodić. Zašto? E pa čisto kako bi mogli da napravimo neko poređenje. Znači, obični brodić izgleda sasvim obično, logično, i kao što vidite, on ne može, to jeste ne možete vi da letite sa njim. Međutim, pazi ovo, Rogi, pazi ovo, prijatelju moj, penjimo se ovako jedan blok, uzimamo, evo, na primjer, ovaj letići brodić, postavljamo ga i pogledajte ovo. Znači, halo, buraz, pogledajte kako samo ovo izgleda. Da se ne brinete, ovo ništa nije zabagovalo, znači, ovo stvarno treba ovako da izgleda. E sad, znači, zašto sam uzeo ovaj ovdje blok i postavio? E pa iz tog razloga što ja sa ovim brodićem ne mogu da idem ono gore dole, razumiješ, nego na otprilike visini na kojoj postavim brodić, na toj visini mogu da letim. Šta je tu je, takva nam je kakva nam je situation. A pogledajte ovo, ljudi moji, ko kaže da ovo nije prebrutalno? Pa ja ne znam, bura, pa nemojte me razočarati. Znači, ja sam sve mogu vjerovat. Evo ga, vidiš sa, jao, i sad ću li moći polet? Ili je sad ovaj brodić, aha, mogu nastaviti let, znači dobro, mislio sam, rekao da će brodić kao vratu onu normalu, kao da će da postane kao i ovaj obični, međutim nije. E sad moram da uzmem malo sebi hrane iz razloga tog što ne mogu više ni brzo da trčim, buraz moj. Zaboravio sam i da jedem od uzbuđenja, ajmo se vrati sa ovim brodićem. Znači buraz moj, vraćamo se ovamo nam je crafting table. Znači pogledajte ovo, ljudi moji, obavezno dole u komentarima ocijenite ovo od 1 do 10, ajde sada probam da napravim od odavde iz brodića. Ne mogu, nažalost, znači nisam mogu da dohvatim ovaj crafting table, ništa, nema veze, pravim ovako hljeb i to je to u suštini. Znači, bratine moje, ovo je sad visina, ja mislim da ovo je na visini od 3 bloka otprilike. Nije što ne konju jedan otprilike, nego jest 1, 2, 3, pa to ti je to, buraz. E sad vjerujem da ste u fazonu, ali zašto ti je trebao taj iron? Pa trebao mi je iron kako bi logično napravio kofu i kako bi uzeo vodu, iz razloga tog što kad ja odim sa ovim brodićem tipa 20 i nešto blokova, znači ja ne mogu tek tako da siđem, nego se moram dočekat ono MLG, jel se tako zove, ja mislim da se zove, ili sam se možda sjebao, možda sam se malo zbunio, nemam pojma, ja mislim da je to. Uglavnom, braćo moja, znači istog razloga mi treba voda. Znači šta je tu je, ipak i ovo ima neke svoje mane, jebi ga. Ali kad realno pogledate, to i nije neka mana, buraz moj, šta je problem? Imaš blokova, možeš se popiti do brodića kad god hoćeš, čak šta više, možeš da napraviš neku stancu zrako, ovo ono za ovi letiće brodove, što je odlična stvar. A sad mi ajmo gore, znači ajmo gore od prilike, sam ću ovaj cobblestone da potrošim, znači laganini. Ima malo i diorajta, tako da ajmo i ovo potrošiti, imam još kakvih blokova, imam i drveta, pa ajde, ma ajde, de, nema problema. I pogledajte sad ovu, postavimo brodić i bukvalno mogu da letim do sutra sa njim. Nema laži, nema prevarije, što bi se reklo. Znači gledajte ovo, eno je i brata Impeta i Krska dole, gdje ste konji jedni, šta ima, kako ste, jeste mi dobro. Uglavnom, ljudi moji, šta da vam kažem, znači mogao bi ovo da testiram još i u Netheru, znači to bi isto bilo prebrutalno, mada nisam siguran koliko bi to radilo. Jedino kako bi to mogao sad da testiram jeste da napravim Nether portal, to jeste da uzmem iz kreativa ovaj obsidijan i da idem u Nether. Moje su pretpostavke da bi se ovaj čamac zapalio i da ne bi baš najbolje radio tamo u Netheru, ali halo, ništa ne znamo dok ne vidimo, tako da idemo, už smo u kreativu, uzmamo obsidijan, uzmam flint and steel i to će da bude tu. Ajmo napravit ću ovo čudo ovdje od prilike, znači idemo, opa, znači brzina svjetlosti. Nether portal napravljen, sve što je ostalo jeste da zapalim ovo čudo, vraćam se u survival i ulazim u Nether burazeru. Ljudi moji, evo Šonadina brata stiguo je u Nether i nije me baš dočekala najbolja situacija. Zašto? Zato što su tamo skeletoni. Iskreno se nadam da ovamo tih majmuna nema. Ja nema, kako nema, evo ovih još gorih majmuna, ne veze, ajde da vidimo, bilo bi dobro kad bi našao negdje lavu neku, razumiješ, i kad bi iznad lave išao. Evo ga, ja mislim da je to, ajde da vidimo će li ovdje rad, znači imam još ovih brodića. Šta je ovo, Rocky, halo, ne možeš mi ovo reći, čekaj, sjeo sam,
to je to, radi, radi ljudi. Ja mislim čak šta više da se krećem istom brzinom kao i u vodi, razumiješ, evo lavi ovdje. Hajde da probamo šta će se desiti. Opa, ovako malo, oj ja, ja, ode, ode ljudi. Ode brodić, ode se, čekaj. Ne mogu se ugasiti sa vodom u nederu, što ne konju jedan. Nažalost, sve sam stvari izgubio, ali šta je, tu je vrijeme i da ovaj video odjavimo. Znači, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, braćo moja. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe i to je to. Veliki, veliki pozdrav, šanta. Vidimo se, čujemo uskoro. Boj.